za plašljivu decu. Strašne priče za plašljivu decu. Serijal poučnih priča za ljubitelje grozota. Tam konopi ima baku koja je u gostima kod njega cele nedelje. Zbog toga me boli glava. Ona ima hobi. Voli da skače zajedno sa svojom stolicom. Au! Jeste li se ikada zapitali zašto se stari ljudi ponašaju kao deca? Nikada niste čuli za gradljivca, detinjstva? Gradljivac, detinjstva. Amos Stirling je hteo da bude slava. Hteo je da ga ljudi primete. O, pogledaj, to je Amos Stirling. No joj, voleo bih da sam pametan kao on. Samo glup čovek bi poželeo tako nešto. Amos Stirling je bio glup. Kada je napunio 40-u, nije bio ni bogat, ni slavan. Treba mi genijalno dete. Ljudi se dive pametnoj deci. Ako se budu divili mom detetu, divit će se i meni. Amos Stirling je dao oglas da traži ženu. Godinu dana kasnije, Beth je rodila lepu devojčicu. Amos joj je dao ime Albert. Ali Albert je muško ime. Albert je ime najvećeg genija koji je ovaj svet upoznao. Ali Albert Einstein je bio muškarac. Amos je nije slušao. Sanjao je o danu kada će njegova ćerka primiti nagradu kao najpametnija osoba na svetu. On će stajati tik uz nju. Kada je Betty videla šta je Amos učinio sa sobom njihove ćerke, bila je užasnuta. Gde su njene igračke? Albertu nisu potrebne igračke. Želiš da bude genije, zar ne, draga? Sutra ćemo početi sa jednostavnim računanjem. Dete je staro samo 4 dana. Zato ćemo početi sa jednostavnim računanjem. Očekujem da će teže stvari savladati tek za nekoliko nedelja. Kada nije savladala teže stvari. Da, da, gu, gu, gu. Pobesneo je. Kada joj je nešto odvuklo pažnju. Pri, pri, pri. Navukao je kapke da bi odvojio od ostatka sveta. Samo noću ih je širom otvarao. Verovao je da svež vazduh povećava veličinu Albertovog mosta. Jedne noći, Alberta je probudila dugačka crna senka. Kada je zaplakala, umirio joj umilni glas. Dobro večer, Alberta, rekao je kad ima zetinstvo. Tvoj otac me je pozvao da uzmem jednu dlaku sa tvoje lepe glavice. Sada spam. Narednog jutra, Albert nije dozvoljavala da je majka dodirne. Albert me više ne voli. Tako je, mene još uvek voli, a to je najvažnije. Podučavanje se nastavilo.
kada je Albert trebalo da hrani patke. Amos joj je objašnjavao hemiju. Kada je trebalo da pravi kolače u pesku. Dizajnirala je motore za automobile. Kada je trebalo da spava, govorio je kroz megafon kako bi ostala budna. Sa svojih 6 meseci, Albert još uvek nije umela da govori, ali učila je kvantnu fiziku. Noć uoči njenog prvog rođendana. Albert je imala još jednu posetu. Voliš li da letiš? Je da, to je zabavno. Da li su zabavne tvoje lekcije sa otcem? Ne, one su suviše ozbiljne. Ako sam srećen, želim da se smejem, ali tata mi ne dozvoljava. To je dovoljno. Vidjet ćemo se sledeće godine. Kada je čovek odleteo? Albert nije mislila da je to zabavno. U toku sledeće godine, Albert je tečno govorila nekoliko jezika. Osmislila novi kompjuter i uložila prvu investiciju na berzi. Kada je njena majka pozvala decu na čaj, Albert nije htela da se druži sa njima. Kako su detinjasti? Amos je bio zadovoljen. Pa šta ako se njegova ćerka nikada nije smejala? Ona je bila genije i on će uskoro postati poznat kao otac genijalnog deteta. Kada je kradljivac detinjstva sledeći put došao, Albert je bila toliko umorna od svojih lekcija da se nije ni probudila. Sledećeg jutra je imala 2 godine. Mama, znaš da ne volim poklone? Tata, trebalo je da počnemo sa lekcijom iz grčkog pre 30 sekundi. Alberte. Mama, nemam vremena za tvoje igre, završit će se suzama. E, slušaj! Pretvaraš se u dosadnu ženu, staru ženu. Trebalo bi da si napolju, da se igraš sa puževima, umesto da po ceo dan gledaš u prašnjave knjige. Treba da odeš kod doktora, Betty. Njoj nisu potrebni prijatelji. Albert ima mene. Betty je plakala zbog Albertovog izgubljenog detinjstva. Posle mesec dana, Albert je dobila ponudu za mesto na Oksfordskom univerzitetu. Nakon 3 meseca je položila ispite i postala premijer. Amos je konačno dobio slavu o kojoj je sanjao. U noći, uoči njenog 3. rođendana, Albert je pravila nacrt za emisiju o političkim strankama, kada je kradljivac detinjstva uleteo u njenu sobu. Dobro veče, rekla je Albert. Dobro veče, premijere. Noća se poslednji put srećem. Došao sam da završim svoj posao. Mislila sam da je završen. Ja više ne razmišljam kao dete. Šta još možeš da mi oduzmeš? Tvoju mladost i lepotu. Rekao je. Evo. Kada su njeni roditelji ušli u sobu, njihova devojčica je nestala. A na njenom mestu je bila mala, stara žena. Ti si kriv za ovo. Da nisi tera Alberta odraste dok još bila dete, ovo se ne bi desilo. Nikada! Amos je pognuo glavu kao veoma nevaljao dečak. Zato se stari ljudi ponašaju kao deca. Kad smo već kod toga, baka Tankonog je pozvala neke prijatelje da dođu. Držite se!